tiče skrivene, par puta sam pomenula po imenu i prezimenu, tako da znate o kome se radi, o crvenokosoj nakazi, koja takođe ima neki lični problem sa mnom, iako se nismo poznavale ranije, iako se nismo družile, iako nemamo nikakvih dodirnih tačaka, ali eto, ima takvih osoba koje se bez ikakvog razloga nakače na vas iz neke ljubomore ili svega, ali ako sednete i lepo izanalizirate, dođete do rešenja zbog čega i uporedite ako ništa drugo fizički izgled i odatle sve počinje. Ja ću sad vama da kažem neke ovako stvarčice, pa vi sve povežite u krug. Inače, vrlo aktualna je jedna priča zadnjih dana u novinama. Skrivena sebe naziva opasnom ženom. Ja ne bih rekla da je opasna, nego je bezobrazna i pokvarena, a to ćete sad da vidite zašto. Pa ćemo da krenemo priču ovako. Bila jednom jedna skrivena. Inače, neki su je nazvali milfarom, a vi znate šta to znači. Ja je nazivam iskompleksiranom ženom koja nema dece, koja nema nikoga koje voli i koja nema ni prijatelja ni ništa, zato što je sve spremna da proda i sve spremna da izda zarad nekog svog ličnog interesa. Počevši od toga da pokazuje gole slike svojih ljubavnika okolo, neću da pričam gde, znaće ona gde, da li da se hvali, da li njih da kompromituje, uglavnom vi znate kako se glasine šire, pogotovo Beogradom, onda i Srbijom i, hvala Bogu, društvenim mrežama, tako da ode sve u ceo svet. Tako da je skoro napravila bila velike probleme sa golim slikama i ljudi su se posvađali međusobno. Što se tiče ovih zanimljivih informacija, koje su najsvežije prirode, skrivena je bila PR za koncerte jedne osobe. To jest, konkretno, na jednom koncertu je radila onako pušteno PR, bila non stop sa tom osobom, tako da se očigledno zaljubila. Onda je počela toj osobi da kupuje garderobu, da je smara i tako dalje i tako bliže, dok ta osoba nju nije upitala zbog čega ona to radi i rekla da njemu može samo njegova tadašnja devojka, sadašnja žena da kupuje garderobu i on sam sebi da nema potrebe to dotična skrivena da radi. Njoj je to izgleda jako pogodilo, ali ona nije odustajala, trudila se da što više vremena provede u društvu tog dotičnog muškarca koji je nju bio unajmio da ona radi svoj posao PR. Onog momenta kad je čovjek odlučio da se oženi, on je njoj, smatrajući je za poslovnog saradnika i nekog, nazovi, prijatelja, uručio onako srdačno poziv za venčanje da ona prisustvuje, ali to je za nju bio smrtni udarac, zato što je to značilo da definitivno nema šanse i da nikad neće biti ni njegova devojka, ni njegova žena, a između ostalog, dok su sarađivali, ona je tri puta onako u šali pitala njega kada će on da je ženi, kada će oni da budu zajedno i sve ostalo. Čovjek je to gledao kao neku, moram da kažem, zajebanciju, ali ispostavilo se da nije zajebancija. Pošto je skrivena jako besna i onako puna srdžbe, mislim, ja je razumem, počevši od njenog izgleda, a onda i ka svim ostalim nedostignućima koje su možda u njenoj glavi trebalo da budu dostignuće, ali ona ispred svakog svog zanimanja ima reč koja se izgovara sa neuspelo. Isto kao i ova neuspela glumica i neuspela voditeljka. Onda je ona odlučila da se sveti i to joj nije prvi put. Tako da su počeli neki automobili tu da gore i svašta da se dešava, tako da obrnite, okrenite, povežite priču. Uopšte nije teško povezati, pošto je priča trenutno jako aktuelna. Na to da nadovežemo da je skrivena takođe jednoj svojoj drugarici saradnici slala Western Unionom 500 eura, ne bi li dotična izmirila troškove za neke nedozvoljene supstance koje se kupuju i moraju da se plate. Pošto ta njena dotična drugarica nije onda ispunila deo ugovora sa njom koji je trebala da ispuni,
iz nekih nepoznatih razloga ta njena drugarica je prebijena. Tako da evo imamo već dva čoveka koji su u dodiru sa skrivenom, koji je nisu poslušali, nisu igrali po njenim pravilima, po njenom nekom rezonu su izgleda ostali dužni nešto njoj i ona je pribegla nekoj toj svojoj politici da ih kazni na određeni način. E ovako, draga moja skrivena, ja se ne plašim ni tvojih batina, ni tvojih paljevina, ni tvojih ostalih gluposti, jel budeš li krenula na mene, lično ću te polomiti sa svoje dve ruke koje imam i koje su mi sasvim dovoljne da te toliko polomim da te nijedan više plastični hirurg Ani Limar neće skrpiti. Toliko od mene, prepoznaćeš se draga moja i ti visiš na istom ovom mom lajvu koji je toliko nebitan, da svi pričate o njemu, da diskutujete i da prenosite u vili šta ja pričam, kako pričam i to tokom vašeg lajva. Prema tome smislite neku temu, izmislite neku igru, nemojte napadati one ljude, nemojte toliko lagati, pustite ih da se predstave kako treba da se predstave i da pokažu bar nešto lepo iz svojih života i nešto lepo od svojih osobina.